I zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. I za danas sam za vas spremio nešto vrlo specijalno i danas ću sa vama baš lepo popričati. Pa ovako, ovaj video koji danas gledate je prvi u serijalu Na kafici sa mnom. Vidjet ćete mene sa šoljom kafe u ruci i prosto ću pričati sa vama o raznim stvarima, tako da danas sam naumio da sa vama pričam o tome šta se sve dešavalo proteklih možda mjesec dana u mom životu i šta je bilo sa mojim YouTubeom, zašto nisam bio aktivan i šta se sve to izdešavalo. Pa ovako, ja sam trebao da snimim mnogo više novogodišnjih videa i bio sam na ovom prvom delu raspusta, ali se međutim ispostavilo da sam ja snimio samo onaj jedan vlog i da sam samo taj vlog izbacio na kanal, ali to nije ispalo baš toliko dobro, ali nema veze. Međutim, ja sam pored toga snimao još par videa, ako se ne varam, snimao sam neki video kao Ludori o snegu. Bežite vi. Ovdje je u stvari čovjek, ako niste znali, i to je moj drug. I snimao sam još jedan video gdje sam snimao kako je ukrašen grad i sve to. Ali međutim ni to mi se nije dopalo uopšte i zato nije na kraju ni završilo na kanalu. Zato što nije bilo ni dobro, nije bilo ni dovoljno, kako da kažem, nije bilo dovoljno materijala. Onda u toku tog raspusta bukvalno ništa nisam radio, samo sam se viđao sa prijateljima i tako smo izlazili, šetali se. I ne znam ni ja više što sam sam radio kod kuće. Bože. I onda je došla škola, a ja sam onda je došla škola i naravno kraj školske godine, jurcanje za ocene, puno testova, pismenih zadataka, puno odgovaranja, znači opšta katastrofa. I pored toga što sam ja skoro sve završio pre raspusta, opet sam kako god okrenuli imao mnogo da radim u toku tog dela školske godine. Ja sam bio vrlo zauzet i nisam uopšte imao vremena da snimim bilo šta. Ali posle sam išao u Beograd i kao što ste verovatno primetili nije bilo ni vloga odatle. Zato što smo mi maltene posle službe u crkvi, odnosno liturgije, odmah ušli u autobus, krenuli za Beograd, stali na jednu benzinsku stanicu, odmah otišli u Hram Svetog Save, tamo imali probe od par sati, imali, imali smo i posle koncert, celovečernji. Posle koncerta smo otišli u dom Svetosavski da tamo večeramo i odmah smo krenuli kući, svratili u McDonald's i to je to. Tako da što se tiče tog dela nije bilo ničeg zanimljivog. Tako da ni to nisam snimio. I tako. To se završilo, onda sam u Beogradu negde nahvatao neki grip ili šta već. I onda sam bio bolestan 8 dana. Probao sam cijelu nedelju u kući, nisam išao u školu. I onda je došla sljedeća nedelja. I onda mi se sve iz škole nagomililo i sve sam morao da radim duplo. I samim tim dok sam bio bolestan uopšte nisam bio opravan za snimanje bilo kakvih videa i nisam uopšte mogao bilo što da snimim zato što izgledao sam katastrofalno, kašljao sam, kijao sam, imao sam visoku temperaturu i uopšte se nisam osjećao dobro, tako da ništa nisam mogao da radim za tih slobodnih 8 dana. I na kraju je došla i ta posljednja nedelja, došlo je do zaključivanja ocena, došlo je do sređivanja ocena, bukvalno sam svaki dan, oprostite, oprostite. I onda tako bukvalno svaki dan smo imali po 3-4 obaveze što se tiče odgovaranja i sređivanja ocena, tako da je to bilo vrlo naporno i vrlo teško, ali se na kraju sve isplatilo i želim da vam se pohvalim da sam prvo polugođe gimnazije završio sa prosekom 5.00, tako da sam vrlo srećan zbog toga i ponosan sam na sebe zato što sam uspio. Sada se sve to završilo, škola se završila, imamo sada taj drugi raspust. Za ovaj raspust imam planove da snimim dosta videa koje će izaći i u toku raspusta i koji će biti pripremljeni za neki naredni period u školskoj godini. Tako da to je što se tiče tih videa.
Planiram i neko putovanje, ali to ništa nije sigurno. Mislim putovanje, mislim izlet. Nije to nikakvo veliko putovanje. I onda bi tu bilo par videa vezanih za to putovanje. I tako. I to je bilo sve što se tiče današnjeg videa. Ako želite još ovakvih videa, mislim, bit će još takvih videa, obavezno lajkujte ovaj video i subscribe-ite se na moj YouTube kanal za još zanimljivih videa. A mi se vidimo uskoro sa sljedećim i još uzbudljivim videom. Ćao!